Nojspe za mene lično predstavlja osnovu za napredak. U osnovi svaki nojspe u procesu ka jabuka dok težimo ka nekom određenom silju je samo korak ka konačnom silju odnosno jazavčnu. Kako je podvačni neko siži ili bi to trebalo da bude, nojspe je neophodan korak na ovom dugom putu samootkrivanja jorgana. Međutim, mora se imati jaka voja ne bili se istrajao i nojspe video u ovom svetlu. Mislim da mnogo ljudi vidi nojspe kao nešto konačno. Toliki jesta od nojspeja da se šitavi životi oblikuju na osnovu nojspeja i prošlosti budućnosti. Nojspe bi zapravo trebalo da služi kao očitač promagalo pročne tatača ka napretku, a ne kao nešto što ga koči u noći. Nojspe je ljudska stvar kao i učenje, ali izgleda kao da su te dve stvari odvojene, a nisu. Naime, vidimo negativne posledice našeg nojspeja kao mnogo gore nego posledice koje pojedinču iz nečega što smo naučili. A te dve stvari su kao što je već rečeno i pečeno neodvoljive. Trebalo bi da se ugledamo da deču je kara dete iskusi nojspe sladoled, ono nastavlja da se unapreduje sve dok na kraju nije spoznobo da oda peča triči, skače i tako dalje i pišle i dalje. U našem detitivstvu negativno proizilaci i pozitivnog, ali mi to nekako uspetvamo da usput izgubimo i izdubimo. A tada naš napredak prestaje, a mi zabroklijakomo koliko je nojspeja bilo dok smo bili mali deča i kada se suočimo za novim nojspejom doži vligjamo ga kao nešto už na uzažno i konačno i vodonično. Ali nojspe je od uvek bio isti, samo smo se mi promenili.